Ovo je 18. tutorial iz Excela po redu i nadam se da neće biti previše dugačak i njemu ću pokušati da objasnim pomoću jedne relativno proste funkcije kako se računa razlika između dva datuma. Pa ćemo za prvi datum da uzmemo recimo 10. januar 1990. i uzet ćemo današnji datum pomoću funkcije. Znači koristimo funkciju today. Svaki put kad uđete, ova funkcija će se osvežiti i ispisat će novi datum, tako da će razlika između datuma uvek biti razlika između 10. januara 90. i datuma u kojem ste učitali vaš Excel dokument. Ja koristim, pošto sam prešao na Ubuntu, koristim Microsoft Excel web aplikaciju. Nisam u mogućnosti da koristim Microsoft Excel. U Ubuntu koristim LibreOffice Calc, slična aplikacija kao Excel, samo što su neke funkcije različite, delimično različite, neke ne postoje, pa jedna od tih funkcija je i ova za izračunavanje razlike u datumima ne postoji u tom programu. Zato koristim web aplikaciju. Pa da počnemo da pišemo formulu. Znači počinjemo s jednako i funkcija koju ćemo koristiti je datediff. Datediff kao prvi argument traži početni datum, pa stavimo tačka zarez, drugi argument je krajnji datum i sad imamo još jedan argument u kome možemo unositi šta želimo kao razlika ova dve datuma. Znači možemo da unosimo da želimo sad za početak, recimo ja ću da uzmem y koji mi označava da želim samo godinu, to jest razliku u godinama. Vidjet ćemo zašto ovo želimo. Na ovaj broj, to jest na ovaj rezultat koji dobijemo, dodat ćemo znači and i dodajemo razmak ovde da bi bila razlika, da bi bilo razdvojeno brojevi od ovog teksta. Znači godina. On će u ovom slučaju ispisati, znači datediff, razlika između ova dva datuma A1 i A2, ali razlika u godinama, pa će recimo pisati razlika je 23 godine, pa će pisati 23 godina, ajde da stavimo godine, pa razmak, posle toga ćemo dodati još jedno and, ovde ćemo da dodamo datediff, opet između ovog datuma i ovog drugog datuma, ali u ovom slučaju ćemo da stavimo mesece, znači samo mesece bez godine. To jest onaj ostatak, kada ove dve godine uzmemo razliku u godinama, y će nam dati ostatak u mesecima. Pa ćemo opet da povežemo sa rečju meseci. I na kraju ćemo dodati razliku u danima. Na isti način kao i do sada. Kao zadnji argument, da bi dobili dane, treba da stavimo md. Znači meseci smo koristili, preostali su nam dani pa je md. Zatvoramo navodnike i zagradu i dodat ćemo još reč dana. Pa ćemo u stvari imati, ovdje će nam dati godine, posle toga će pisati 23 godine, datediff će dati koliko je meseci od ovog datuma do sada i na kraju koliko je dana. Kad potvrđujemo enter, trebalo bi da dobijemo rješenje ove funkcije. Znači kaže između 10.1.90. i 26.1.2000
2013. Ima 23 godine, ništa meseci i 16 dana. Naravno, ovaj datum možemo da promenimo, recimo na 10. jun 1945. Kaže da je razlika između 10. juna 1945. i 26.1.2013. to je današnjeg datuma, 67 godina, 7 meseci i 16 dana. Znači, jedna ne pretjerano komplikovana funkcija koja nam omogućava da izvučemo razliku u datumima, to je broj godina, broj meseci, broj dana ili starost bilo koga ili bilo čega.